Добар дан, ја сам Наоки. Једен јеро које је одсебио мене овде у Србији с Чубавић, у кући моје жене, значи нови джедоник, у новом джедоник, мој таст и ташта имају свиње и увек имају свиње околју сад у джиму. И онда направе томати Чубавић, значи ово. Tomači Čubarić. Da li vidite? Tomači Čubarić. I inače u Japanu nema Čubarić. Ja nisam nikad vidio i nisam nikad probao Čubarić ili nešto slično. Nema u Japanu. I ja sam prvi put u životu jeo Čubarić u Srbiji. I znate kako je to meni dobro. Ne mogu da kažem koliko je to dobro. Ja sam mogao da kupim u supermarket u Beogradu isto. Ali, iskreno, nije baš jako ukusno. To nije baš jako ukusno. Zato mislim da ipak domaći Čubarić sa sera su najukusniji. Sigurno. I dobio sam ovi Čubarić kad sam bio... Kad sam bio kod tašta i tašte u novom džedoniku. I u stvari, jako mi je žao zato što nisam bio na svinjokolju ove godine. Ali dobio sam ovi Čubarić. Dobio sam ovo. Tako da sam baš srećan. Srećan sam. Zato danas kupio sam pivo. Jeren. A u stvari... Ja inače ne kupim često srpsko pivo, iskreno. A ja najviše volim Heineken. Ne često kupim srpsko pivo. Ali danas ću da jedem srpski, pravi srpski domaći Čubarić. I zato da sam kupio srpsko pivo. Sad ću da probam sa pivom, uz pivo. Ciberi. Sad će probam. Vidite ovo kako lijepo to. I odmah pivo. Najbolja kombinacija, sigurno. Čubarić i pivo, najbolja kombinacija. Volim pivo i uvek mogu da popijem. Zato što najbolja kombinacija. Srećan sam, zato što sam u Srbiji, živeo.